Pa ja bih samo na početku podsjetio o kojim se to aktivnostima i zapravo o kojim sredstvima za unapređenje bezbednosti saobraćaja se radi. Dakle, to su novčane kazne prikupljene od saobraćajnih prekršaja na teritoriji grada Pirota, gde od ukupnog iznosa tih novčanih kazni 30% pripada lokalnoj samoupravi, a 70% se uplaćuje u budžet Republike Srbije. Od tih 30%, jedna polovina obavezno ide na unapređenje saobraćajne infrastrukture, dok se onaj drugi deo ukupnog iznosa raspodeljuje na preventivno-promotivne aktivnosti, edukativne radionice, naučno-istraživački rad u oblasti bezbednosti saobraćaja i unapređenje rada saobraćajne policije, odnosno onih organa koji se bave neposrednom kontrolom učesnika u saobraćaju. Budžet za 2022. godinu bio je 12 miliona dinara i, kao što sam rekao, jedna polovina se ulože u saobraćajnu infrastrukturu, odnosno unapređenje saobraćajne infrastrukture, a to podrazumeva postavljanje tehničkih sredstava za usporavanje saobraćaja na nekoliko lokacija u zoni škola, displej sa pokazivačem brzine. Na mnogobrojnim trotoarima smo postavili fizičke prepreke radi sprečavanja nepropisnog i bahatog parkiranja na trotoarima i mnoge druge elemente te saobraćajno-tehničke opreme. Dakle, da pojasnimo, samo to su sredstva koja treba dodatno da unaprede bezbednost saobraćaja, dakle, to nisu sredstva koja su planirana za redovno održavanje i vanredno održavanje putne mreže, to se finansira iz budžeta grada, a ovo su samo neka dodatna sredstva koja unapređuju bezbednost saobraćaja. Što se tiče promotivno-preventivnih aktivnosti, dakle, mi pratimo nacionalne kampanje koje sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja i u mnogim od tih kampanja smo učestvovali i prethodnih godina, a učestvovat ćemo i ove godine. Mogu ovom prilikom da najavim, odmah posle prvomajskih praznika imat ćemo jednu radionicu sa osobama starijim od 65 godina, gde je cilj te radionice da se oni na neki način podsete nekih obaveza koje imaju u saobraćaju u cilju njihovog boljeg položaja i veće bezbednosti. Odmah nakon toga ide kampanja na maturu bez automobila koja je posvećena učenicima srednjih škola i u toku letnjeg perioda ćemo takođe u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja realizovati neke kampanje koje se tiču kampanje koje se zove Vozi odmoran i slično. Kasnije, prilikom polaska u školu, oko 1. septembra, predstava Pažljivkova pravila u saobraćaju i tako aktivnosti do kraja godine. To su na neki način promotivne aktivnosti i edukativne radionice koje se međusobno preklapaju. Što se tiče naučno-istraživačkog rada, jedna od tih aktivnosti je aktivnost koju je predsednica najavila, a to je izrada nove strategije za bezbednost saobraćaja. Pored toga, u protekle 2-3 godine radili smo razne istraživanja i analize. Analizu bezbednosti dece osnovnoškolskog uzrasta u saobraćaju, analizu bezbednosti saobraćaja osoba starih od 65 godina. I poslednja stavka u tom programu jeste unapređenje rada organa koji se bave neposrednom kontrolom učesnika u saobraćaju. Tu se pre svega misli na saobraćajnu policiju, ali i druge službe koje učestvuju u sistemu bezbednosti saobraćaja, hitna pomoć, vatrogasna služba. Što se tiče saobraćajne policije, predstavnici saobraćajne policije su članovi saveta. Mogu da kažem i da istaknem izuzetno dobru saradnju i sa saobraćajnom policijom, odnosno u celini sa MUP-om kao institucijom, i saradnju i svakodnevnu koordinaciju u oba pravca. Mi smo, što se tiče saobraćajne policije, u proteklih nekoliko godina obezbedili dosta tehničke opreme koja je neophodna za rad saobraćajne policije, počev od raznih uređaja za merenje zatamljenosti stakala, ampula za testiranje na alkohol i narkotike kod učesnika u saobraćaju, pa do nabavke i putničkih automobila, ali i specijalizovanih vozila koja se koriste prilikom saobraćajnih nezgoda.